Hajde da poštujemo volju ljudi. Čovek hoće da uloži u teniske terene. Jer tu postoji nešto sad kao problem. Ako, pa gledajte, postoji problem da to javno-privatno partnerstvo... Ali ono će čovek svoje pare da da. A javno-privatno partnerstvo mora da bude potpuno transparentno i mora da se obezbeđuje nekim menicama, ugovorima i tako dalje. Čovek hoće da uloži u teniske terene, ti teniski tereni su bili vlasništvo teniskog kluba, u tom trenutku su oni mogli da naprave dogovor, ja se tu nisam mešao, oni su izrazili želju da teniske terene predaju opštini, sada kada su ih predali opštini, evo onda je već druga stvar, onda mi moramo da jasno, transparentno omogućimo da ako hoće još neko tamo uloži, da izaberemo najboljeg ili da mi preko sportskog centra tako da radimo. Inače, znate šta, za 10 meseci bi neko rekao, a kako ste vi izabrali tog gospodina da on tamo radi i ostvaruje profit, nije bilo, ne znam, transparentno po sistemu javnih nabavki. Neka bude transparentno. Mora da bude transparentno. Tako je. Ali to što vi predložite, ajde da ih pustimo, ne može. Ne, nego transparentno, pokrenite postupak. O tom potom. Tako je.